Ako razmišljate zašto danas izgledam baš ovako, naša poruka jeste ljubav ne broji hromozome. Osobe sa Downovim sindromom su velike borci, a isto tako i njihovi roditelji. To je jedina opcija kada roditelji saznaju da njihovo dete ima neki problem i kada su im ruke vezane da im pomognu. Sutrašnji dan, 21. mart, ne znam koliko naši gledalci znaju, i dan poznat kao dan šarenih ili različitih čarapa. To je jedan mali gest, mala podrška, ali znači puno. Ja stalno insistiram na tome da ti mali koraci će da naprave velike promjene. Tako da eto, danas, sutra obujte šarene čarape različitih boja, neka budu rasparne, neka bude šareno, neka bude veselo, to je sve u skladu s ovim epidemiološkim merama, znači možemo staviti masku na lice, a različite čarape na noge i dati podršku svim onima koji su drugačiji, jer ako hoćete iskreno da kažete, svi smo drugačiji. Ipak je veliki borac i oni su generalno svi veliki borci i bore se za svoj život. Tada kada nam je rekla, nije nam bilo dobro i ja i suprug smo jedva došli do kuće. Znači, ne znam, uopšte ne znamo putanju. Onda smo došli kući, sediš, plačeš i razmišljaš šta dalje. Najteži trenutak je kada doktor kaže da dete neće doživjeti starost i da će im do kraja života biti neophodna pomoć i podrška. Da počnemo od toga, da od kratkog veka života, od raznih bolesti koje prate, znači mi smo sve to odradili sa 2-3 meseca njegovih, znači odradili smo sve i kod kardiologa, sve što postoji mi smo proverili i u redu je. Posle toga smo išli samo na neke kontrole. Pratili smo do neke možda treće godine i tu smo negde prestali da pratimo sluh, da pratimo srce, da sada trenutno imamo problem sa štitnom žlezdom, ali to je negde i isto prati. Da. Tako da do sada, hvala Bogu, nemamo nekih zdravstvenih problema. Prognoze kao prognoze, to, govor, ponašanje, kod njih je blaga mentalna retardacija, opet zavisi od tih grupa što su oni naveli, ta neka izraživanja. Iskreno da vam kažem, ja ne čitam ništa što se tiče sindroma. Tada kada je se to desilo, ja sam otvorila 2-3 stranice, pročitala i to je to. Ja dalje više nisam ulazila uopšte o objašnjenju Downovom sindromu. Psiholozi razni, sve i svašta, te ne znam pričaju, ne može on ovo, neće moći prvo to hodanje, neće moći da hoda, pa normalno neće moći da priča, sve to oni povezuju jedno s drugim. Da sam ja u stvari ustanovila da sam ja najbolji njegov psiholog. Kako bi se pomoglo osobama sa Downovim sindromom, godinama se menjao program i rad u školama. Deca sa određenim problemima sada mogu da idu u redovne škole i da uče po određenom programu, odnosno uključeni su u inkluzivni rad. Deca sa Downovim sindromom naravno da upisuju i redovne škole, samo je potrebno da se u njih u radu sa njima primeni jedan poseban vid programa. Uglavnom je to IOP 2, to je jedan vid prilagođavanja gde se prati celokupna slika deteta i gde je taj holistički pristup. Prvi korak je obraćanje opštinskoj komisiji, interresornoj komisiji, gde sam ja član kao predstavnik obrazovanja, ali pored mene tu su i pedijatar, predstavnik Centra za socijalni rad u Lazarevcu i predstavnik defektologa. Tako da 4 stručna lica daju jedan sveobuhvatan opis deteta kroz svoje mišljenje i preporuku u koju to školu bi bilo dobro upisati dete. Tako da možemo i reći da se priča uvek svodi na individualan pristup u zavisnosti od potreba i deteta i roditelja, teritorijalnih mogućnosti i prevoza i slično, ali naravno da mogu upisivati redovne škole i poželjno i treba da su u društvu svojih vršnjaka i tako i treba da izgleda društvo u kome odrastaju sva deca. Tako da svakako treba podržati i važan korak su tu direktori, roditelji, svi zaposleni, mi odrasli koji ćemo da pomognemo deci da prihvate svoje vršnjake i da to bude na radost sve dece. Verujem u tu inkluziju i stvarno verujem i verujem da deca mogu, jer imamo grupe osobe sa Downovim sindromom, deca koja sada idu i na fakultet, koja je to redovna nastava, znači to nije posebna nastava. Znači nešto. Da, kod njih ima govor, ali to nije govor kao kod nas. Znači oni imaju pa mali fond reči,
I negde ja bi bila zadovoljna da Ognjen krene i da ima taj mali fond reči, jer onda dovoljno je za komunikaciju. To je dovoljno za komunikaciju. Kažem vam, deca, osobe s Downovim sindromom mogu mnogo da postignu u životu. Ali nikada ne mogu biti samostalni. To je taj problem koji negde nas muči. Ali kao roditelje, inkluzija da, samo mislim, ajde da krenem od vrtića. Svakom detetu je potrebna podrška i ljubav, posebno onima sa Downovim sindromom. Za roditelje je jako bitno da njihova deca imaju personalnog asistenta kako bi oni mogli da ispunjavaju svoje radne obaveze. Škola uvek treba da bude otvorena za roditelja, da razume njegove potrebe i strahove i zato je taj partnerski odnos nešto na čemu se baš insistira i treba da postoji. Opet kažem, komisija i ta koja procenjuje da li će detetu biti potrebna dodatna podrška u vidu ličnog pratioca. To je usluga koja je zakonski kod nas omogućena i naši zakoni su dobro urađeni, ali u praksi sve to još uvek ne funkcioniš na najboljem mogućem nivou. Ove godine je došlo do nekih važnih pomaka što se tiče opštinske vlasti u Lazarevcu, koja je prepoznala važnost podrške roditeljima u tom smislu, tako da će usluga ličnog pratioca biti obezbeđena i bit će mnogo funkcionalnija nego prethodnih godina. To je važno. U principu, roditelj nije lični pratilac, tako da to ne bi trebao da bude i ne bi mogao da bude roditelj, ali u situacijama kada nije bilo moguće drugačije, uvek se izlazilo u susret, pa se pravio taj neki prelaz i roditelj je mogao da prisustvuje času ili da sačeka dete u prostoriji škola koliko dete osjeća potrebu da je tako sigurnije, da mu je lakše da pohađa nastavu, ali uvek ideja da se dete osamostali, tako da usluga ličnog pratioca je jako važna. To je taj neko ko će pripomoći detetu u nekim stvarima koje one ne može da uradi. Znači, neće mu pomagati onome u čemu može, već je jedna asistencija samo onim stvarima dokle je neophodno i baš i dobro da to nije roditelj, da se gradi jedan drugačiji odnos, da dete uspe da se snađe samo, da kažem, uz jednu profesionalnu pomoć. Tako da jako mi je drago što će ove godine doći do tog pomaka i da će ta usluga biti omogućena za decu i u vrtićima i u školama, pa mislim da će to onda mnogo bolje funkcionisati. To opet određuje interesovna komisija, znači mora se proći interesovna komisija. Ja opet da se zahvalim i Dečije srce, to je humanitarna organizacija iz Beograda, gde preko njih su ti asistenti organizuju i roditelji, svi kojima je potrebno, jer ima u Lazarevcu dosta dece kojima je potrebna ta podrška, to treba da idu, znači, preko socijalnog, znači da se odradi interesovna komisija, pa tek onda u Dečije srce, i jako je veliki broj na čekanju. Dosta roditelja, imam u stvari jedan slučaj da dete treba da krene u prvi razred, a zna da dete ima problem, nisu prihvatili to, već je sada problem kad krene u prvi razred. Ljubav i pažnja su neophodna svoj deci bez izuzetka. To je ono što nas spaja bez obzira na razlike. Prihvaćen je, ali to je prihvaćen zato što su ti vaspitači, lepo su decu pripremili, roditelji, neki nisu bili upoznati, pa onda na roditeljskom upoznali smo te roditelje da dete ima problem. Mnogo dece je došlo već sa pripremljena od roditelja. Tu nam mnogo znače roditelji u svemu tome. Kada smo krenuli u školu, ja sam tu već, pa nisam imala toliki strah, ali sam razmišljala, jer to su ipak veća deca, ali negde me je tešilo, jer tu ima posebna nastava, da deca uvek sretnu tu decu, te grupe, znaju o čemu se radi. Kako je krenuo, znači od tog momenta, znači nikakav problem nikada nam se nije desio, znači uvek su bili da mu pomognu. Evo sad, ovo je, da kažemo, treći put da mu organizuju dan osobe sa invaliditetom, u stvari za onovim sindromom. To oni organizuju, to imaju iznenađenja, to su pisma, to su porukice lepe, to su čarapice. Pitanje je kako dalje? Kakva je budućnost dece sa Downovim sindromom? Stvar o kojoj razmišljam za tu budućnost. Kad nas ne bude, on će definitivno biti sam. Život treba gledati uvek pozitivno, kao što poslovica kaže, kada ti život da limun, ti napravi limunadu. Naučili smo da gledamo život drugim očima, da nam je sve lepo, šareno, da u stvari sve pozitivno.
U celom svetu 21. marta na specifičan način pruža se podrška deci sa Downovim sindromom. Ono što danas možete da uradite, u stvari ono što je najmanje što možete danas da uradite za osobe sa Downovim sindromom, jeste da obujete šarene čarapice i da to izbacite na svojim društvenim mrežama.